Ajde, da popričamo 2-3 minuta. Ajde. Pa onaj smeh kao lek što iščupa dan. Kako mi noće svoje na tvoje mene. Kad mi upadneš u stan, upadneš u reč. Na svoje veće špasno sa nam. Pa onaj smeh kao lek što iščupa dan. Malo sam ti jeti kava danas. Nerviram na sve, nerviram na zrak. Pa napravim tu glupu facu. Kao da je neko umro. Slušaj, daj da popričamo ozbiljno. Aj, ozbiljno ti kažem, daj da porazgovaramo. Neću se zajebavati. Da li želiš poslušati? A? Vidi. Ne budemo li razgovarali. Nos će ti od gore sve više iz dana u dan padati prema dole. Rastužit će se skroz. Klapne će opast. Hoćeš da popričamo? Šta pričamo? Samo za crnim stolom? Ili? Alo, Nektarina. Hoćemo pričat? Dalila? Daki? Ti ako misliš da je okej, ono tvoje ponašanje jučer za stolom, da ja slušam kako ti vidi. Ja sam rekao i Đedoviću, tvoj problem sa Dejanom, ja sam to prihvatio, zato što sam u to svjesno ušao. Ali da ti pričaš, šta si ti nastavnica seksologije, pa ćeš ti za stolom pričat seksualne fantazije, seksu i ne znam šta. Da se ti svađaš pa onda se rekaš sa drugima. Da ti meni zamjeraš svaku moju riječ, a ja tebi ne smijem neke stvari. To sa mnom ne može. Jer ja onda postanem isto bezobrazan i počnem se ponašati kako ne treba. Tako da... Šta sad ti kao nećeš razgovarati, kao ne pričaš sa mnom, ljutac kao, jel? A brk ti se smiješi. Jesi ljuta kao? Pa dobro, pa razgovaraj, riješi svoje probleme. Reci, nećemo razgovarati, to je to. Reci kako stoje stvari. Kakve su stvari na terenu, otići s kolegom popričati. Malo ukrasava tortica. Šta sad, hoćeš razgovarati ili nećeš razgovarati? A? Ja bih rekao na tvoj mjestu, čuj, tako, tako i tako. Mislim, tamo nemaš problem, za dan, dva ćeš se pomiriti s Dejanom. Dan, dva, tri, sjedite tamo zajedno. Riješit ćete svoje probleme. Lijepo si mi složila to, hvala ti. Šta sad, Dalila, hoćemo pričati ili nećemo? Šta si ti ponašaš se sad ko kolega jebate? Još se obukla kod CD-vita od naranča. Aj, nemoj zajebavati. Nemoj zajebavati. Aj, daj da popričamo, molim. Čuješ? Ajde da riješimo neke stvari. Daki. Čuješ me?
Ne volim da se ponašaš onako ko sinoć, ne priliči ti to. Tamo lijepo, onako poštuješ me s nekom pričom i ja tebe. Ja pazim svaku svoju riječ koju ću reći dok ti ne počneš onako. Ono je jučer užas, vjeruj mi. Vjeruj mi. Svako ko te poznaje, ni tvoja obitelj, niko ne želi slušati onako stvari da ti pričaš. Ti se pogubiš i počneš se ponašati užasno. Mislim, meni to nije lijepo. Ako si ti takva, onda sam te ja trebao takvu upoznati. Ja te nisam upoznao tako. Ja volim da se ti šališ i zajebavaš i smiješ, ali ne da sebe prezentiraš tako na takav ružan način. Ti tako misliš šutit sa mnom? A? Jel misliš šutit? Dalila? Ajde, daj malo da porazgovaramo, raspoloži se malo, ajde. Daj, nije lijepo da se svađamo, stvarno. Mrsko mi je da se svađamo. Majke, ajde, malo smo za stolom se posvađali.